avion. Pogledao sam u kabinu, nije bilo dima, nije ništa ukazivalo na da je nijedna od signalizacija mi ništa nije pokazivala, ali kad sam palicom pokušao da ispravim avion, da ga dovedem u normalan položaj, avion uopšte nije reagovao na komande. Kad sam shvatio da je avion neupravljiv, da ne reaguje na komande, pustio sam palicu, uhvatio obema rukama ručice za katapultiranje i povukao ih prema sebi. Gde znači prvo otpadne pokretni deo krova kabine, posle toga sedište kreće na svojim šinama, izlazi neki štitnik ovako ispred tela pilota koji ga štiti od udara vazdušne struje. Sa strane padaju ograničivači ruku koji služe zato da vam se skupe ruke da se ne bi povredili od ram. Noge vam se skupljaju isto s ovim ovde pritezačima nogu i znači kompletan pilot se spakuje, veze se sve zategnu da bude u što pravilnijem položaju da ne bi došlo do povrede kičme ili povreda ekstremiteta od strane aviona. Znači ono što sam ja uspeo da vidim, to je da je izašao taj štitnik koji me štiti od udara vazduha i imao sam osjećaj kao da mi kompletna kabina i instrumentalna tabla nestaju ispod nogu. To se u stvari sedište kretalo po svojoj šini naviše i onda je praktično nestao avion ispod mene. Tim trenucima se čini da vreme sporo protiče, pa meni se čini da je to možda i dugo trajalo, ali možda je to bila sekunda ili manje, dok sam ja znači normalno sedeo u sedištu sa tim padobranima koji ga stabiliziraju. Onda sam video svoj avion ispred sebe, video sam da gori sa leve strane više, znači kompletno levo krilo, iza kabine gde su rezervoari za gorivo je bio plamen sve do repa aviona. Učinilo mi se da čak nedostaje levi horizontalni stabilizator na avionu. Voleo bih da sam se nalazio u drugom avionu i da to posmatram, jer jedino što znači sam ja bio u sedištu, a znajući gde se nalazim iznad Kosova sam se katapultirao, pretpostavljao sam da će kasnije biti problema. Slobodan Perić i Zoran Radosavljević, navođeni komandama sa zemlje, prešli su granicu Jugoslavije i u potrazi za NATO avionima ušli u vazdušni prostor Bosne i Hercegovine. Kapetan prve klase Radosavljević na svom radaru je identifikovao neprijateljske avione u neposrednoj blizini. I nisam čuo depešu Zoranu u više nijednu. Što je za mene bio neki znak da verovatno nas nemaju više na radarima. Jer on, znači taj da je imao, on bi verovatno rekao. E, u tom trenutku oficir za navođenje je rekao, izgleda da idu na vas. Ja sam pokušao dobro da gledam, da vam kažem, izgleda oblaka, još uvijek je sunce bilo, mislim, veliki intenzitet je svetlosti dovoljan, još pokušao sam da vidim nekog od njih. Međutim, jednostavno nisam bio u mogućnosti da vidim te tačkice avione u vazduhu, ali sam vidio zato četiri bela traga. Meni je bilo jasno čemu se dovoljno. Već u prošlom momentu kad su se izgasili ti beli tragovi, to znači da ta raketa više, boršavski motor joj ne radi, ona je upravljiva, ona je već znači, sposobna za navođenje na nas, sama od sebe. Ja sam njemu komandovao, beži rakete na nas. Zoran je tad rekao, bežim u oblake. Ovađerali su rakete na nas, vidiš bele tragove. Beži, sklanjaj se. Bežim u oblake. Ja od tog momenta kad je rekao bežim u oblake, više nisam obraćao pažnju na mojim retrovizorima da ga vidim. Jer jednostavno tu je postalo nešto da sam ja rekao beži. Znači, spašavajmo se na neki način da pobegnemo kako znamo i umemo sad od tih raketa. Taj manevar koji sam poduzeo, ja sam već bio ubeđen da su me promašile rakete. I moj sledeći je bio da pogledam na horizontu, da ih pokušam naći te avione koji su dejstvovali po nama, ako su ostali još uvek u nekom kontaktu. Jer već to bi bila razdaljina da mi možemo da vodimo neku ravnopravnu borbu sa IC raketama. U tom trenutku mog traženja osetio sam strahovit udarac sa desne strane. To vam je kao kad vas recimo na putu, na raskrsnici udari drugi auto, bočno i odbaci vas nekih šta ja znam, ne znam koliko. Ja sam imao osjećaj da je to poprilično bilo. U tom slučaju, recimo, čovjek ako leti normalno u avionu i sedi, jednog trenutka ne možete da dodirnete neki deo tog aviona. Od tog udara ja sam tačno osjetio kako me avion, ili kako da kažem, tabla ova horizontalna desna, kako me je udarila u ruku. I odmah od tog momenta sam osjetio kako prodire vazduh u kabinu. Instinktivna reakcija je bila beži na levu stranu, beži svoje kući. Međutim, onog momenta kada sam pokušao palicom da krene, palica je mrtva. Jednostavno, ne reaguje avion. I vidim na ekranu, pale se crvene sijalice, požar desnog motora. I razmišljam sad šta činiti. Avion već polako počne da pada ispod mene. Osjećate kao bestežinsko stanje, jednostavno nemate više osjećaja da sedite u avionu, nego avion pada zajedno sa vama.
Tad sam povukao ručice za katapultiranje i iskočio iz aviona. Tačno sam vidio tap ovde kabina, vidio sam kako odlazim i kako instrument tabla ispod mene nestaje i u jednom trenutku samo osjetite kako šumi vazduh oko vas i sedište se zabaci ovako u neki polu-ležeći položaj i tako padate, padate, padate i počnete da razmišljate i ovo pa dokle više. E onda počinje taj drugi deo kad počinje veliki intenzitet straha, ono što je ljudski, jednostavno ne znate koliko će to trajati. Mada, svi mi znamo da se sedište, kad iskočite na većim visinama preko 5000 metara, vi padate slobodnim padom do 5000 metara, mislim nije to tipičan slobodan pad, ima neki mali padobrančići koji usmeravaju kako da stoji sedište u odnosu na struju vazduha i tek na 5000 metara se otvara padobran, ali to u čovjeku traje večnost. Pogotovo u moment kad to sedište iz tog nekog ležećeg, polu-ležećeg položaja, ono bi, da bi vam se otvorio padobran, se mora okrenuti. I sad jedan put se nalazite ovako i vidite ispod sebe rupu od 5000 metara. I kažete sami sebi, ako se ne otvori padobran, ko će živ do zemlje čekati? Mislim, veliki intenzitet straha, moram vam priznati. I ako sam nekad imao neke moćne noćne more, koje su možda kratko trajale, upravo je to bio taj trenutak kad vas okrene na opačke i vidite rupu ispod sebe i kažete, hoće li se otvoriti. To su delići sekunde, a to je večnost. U tom momentu, samo tog jedan put, buf, i vidiš, hop, vistiš na padobranu, prestane onaj šum vazduha, od jedan put sve tišina, mirno pogledate, padobran se otvorio, vi polako padate, oblaci su tu oko vas, ispod vas, neke pahulje vidite. I taj dan je bilo toplo, 26 stepeni, 27 kad smo poletili. Vidim da mi je vruće u glavi, ali neka me je zahvata. Ja pogledam, meni ruke bele skroz. Pogledam šta je to i shvatim da je led. Spustim one rukave nizbrdo i u stvari ja sam se nalazio u nekoj atmosferi koja je -30, -35 stepeni na toj visini bila. Dok nisam sišao niže dole slojeve i onda mi je postalo previše vruće zato što je tek onda počeo adrenalin da radi kako treba i jednostavno čuo sam u glavi kako srce čini buf, buf, buf. Major Arizanov pogođen je na nebu iznad Kosova. Uspeo je da se katapultira i pada u predeo Dreničke kotline. Prizemljuje se u vinogradu, u neposrednoj blizini hangara u kome se u tom trenutku nalaze čuvari Albanci. Po meni sam najmanje 5 km, znači doskočio dalje od mesta gde je pao avion. To je sa jedne strane bilo dobro jer se uopšte nije videla pozicija pada aviona, ostalo je to iza nekog brda, samo se video odbljesak od tog požara koji se pojavio. U trenutku, znači prizemljenja, imao sam sreću da sam pao između 4 stuba. Vidim da se nisam povredio i sad čujem tu dvojicu ljudi koji se dovikuju da su Albanci, da na albanskom govore i znao sam da moram što pre da pobegnem odande. Oni nisu prilazili, verovatno su isto se plašili da dođu odmah da vide o kome se radi, pretpostavljam. Tako da sam ja samo otkopčao te padobranske veze i krenuo da beži na suprotnu stranu, sve onako sa kacigom i sa maskom. Nisam stigao da ništa uzmem od opreme koje se inače nalazi u sedištu. Tu imamo taj komplet, NAS se zove na ruskom, znači da se unutra nalazi neka hrana, neka voda, lekovi neki. Nalazi se tu i neki radio uređaj i radio stanica s kojom mi možemo da uspostavimo vezu sa službom spasa, ali jednostavno ništa ja od te opreme nisam poneo, iz razloga što sam nisam teo da rizikujem da budem odmah zarobljen. I onda sam zaključio da je možda najbolje da se vraćam nazad istim putem kojim sam i došao avionom, jer sam pretpostavio da će eventualno neka služba spasa koja bi krenula sutradan da me traži, da u stvari krene tim pravcem, ako je znači neko pratio moj let na radaru iz nekog centra za osmatranje, da u stvari znaju otprilike dokle sam došao i gde sam oboren. Tako da sam odlučio da se krećem pravcem istog, severo-istog, znači da se približavam Prištinskom aerodromu. Prešao sam ponovo preko tog jednog asfaltnog puta, tu sam video da dolaze neka dva džipa koje su otišla u pravcu, odakle sam ja iskočio, s tim što se ja tu zalegu u neki jarak pored puta i oni su prošli pored mene, nisu me videli, a nisam ni ja mogao da pretpostavim ko bi mogao da bude u tim džipovima. Ubrzo sam se udaljio s tog mesta, otišao kroz neku šumu i cele te noći, znači ja sam u stvari prelazio preko tih brda, sve vreme se teren penjao, znači išao sam sve višlje i višlje. Nisam mogao da održavam pravac kuda ja želim da idem zbog kuća koje su se tu nalazile, nekih zaseoka malih, zbog
lajanja pasa koji su se čule sa svih strana, pa razne pucnjave gde se tu izgleda slavilo, što je počela agresija, pa je onda rafali su odjekivali te sa jedne, te sa druge strane i onda sam ja tako birao pravac svog kretanja. Pa tu znači svo vreme osjećam glad, žeđ, znači jer stalno hodam i stalno se znojim i onda nemam sa sobom neku vodu koju mogu da nosim, nego sam onda pio vodu iz tih potoka, jeo sneg i tako sam gasio žeđ. Negde oko ponoći sam iz neke šume izašao i upao u nečije dvorište, u neku kuću. Srećom nije bila naseljena, znači to je iz nekog zaseoka, poslednja kuća, čujem glasove. Neka dva čoveka se približavaju, iza neke krivine još se ne vide. Onda sam ja brzo preskočio preko ograde, ne vide oni mene, znači, ali bukvalno stoje na dva metra od mene. Stali, pričaju nešto na albanskom, ja ne znam o čemu se radi. Stajali su to oni desetak minuta, već se ja tu udrvenio na onom snegu, ne znam šta da preduzmem, što kažu, držim se za pištolje i čekam kako će dalje da se odvije situacija. Slobodan Perić i Zoran Radosavljević pogođeni su na teritoriji istočne Bosne, u vazdušnom prostoru šireg rejona Bjeljine. Kad pratimo venac ovog brda, pa se spustimo 50 metara niže, to je otprilike mesto i tačka gde sam ja doskočio tad. Meštani iz ovih okolih kuća, vidite, oni su mene pratili sve vreme na padobranu kako sam padao, otprilike su videli gde ću doskočiti, tako da kad sam bio na zemlji, oni su već bili jedno 100 do 150 metara udaljenosti od mene sa raznoraznim alatkama, vilama i ostalim stvarima. Mi smo krenuli da tražimo američkog pilota, jer smo svi bili ubeđeni da je to pilot NATO avijacije. Krenuli smo i mi, krenuli se i federalni, ozgo federalci, da ne kažem i ljudi, stanovnici iz federalnog dela. Išlo se, hajde da kažem, kao u neku hajku. I odmah sam skočio na noge, otkopčao padobran i kaciga mi još uvijek na glavi. Pokušam da se sklonim i sad razmišljam. Ako odem gore uz brdo, tamo onaj čovjek me mahom je rukom crni kombi, onaj gledam, nije mi logično kad mi je ova crkva na drugu stranu vamo. Ja odlučim, idem prema toj crkvi. Skinem kacigu sa glave i krenem. Međutim, u jednom trenutku, na možda jedno stotinjak metara od mene, 150 metara od mene, vidim ovako dve grupe ljudi. I to naoružani do zuba, u civilu. Idu pravo prema meni. Sad ja gledam, vidite ovde seno kako se nalazi. Pokušavam da se podvučem ispod njega. Međutim, u Bosni niko živ ne postavlja one dole grane ispod da bi čovjek mogao da se podvuče. I vidim da se ne mogu sakriti. I sad u tom trenutku oni već trčećim korakom prilazi i pravi krug oko mene. Svude automatske puške su prema meni.